Mihajlo, ne treba mnogo pameti, pa reći da su tri četvrtine bile onakve kakve su bile i da smo večeras odigrali onako kako treba ili možda kako ti želiš jednu četvrtinu, što je bilo dovoljno da na kraju rezultat bude ubedljiv i bude pravi odnos snaga na tabeli, ali nije bio pravi odnos snaga na utakmici. Dobro, prvo bih želeo da čestitam ekipi Beka na dobroj igri. Tako je. Vidite da se radi o ekipi koju ne treba podceniti. I čudo je da su tu na tabeli. A očigledno da imaju neki problem. Ovo su svi momci koji imaju dobre karijere za sebe, igraju su u dobrim klubovima. Očigledno je nedostatak treninga, vidite i sami da na kraju su fizički pali i nisu mogli da odigru utakmicu do kraja. Ali ekipa koja je uspela kući da dobije jednu Srem, ekipa koja je uspela kući da dobije Slobodu, tako da ne treba ih podcenjivati uopšte. Ali što se tiče nas, videli ste, ušli smo malo, što ja ne volim, takav pristup, mislim da nije pristup. Ušli smo kao malo lako ćemo. A da, unapred dobijene utakmice uvijek su teške da se igraju. Nismo poštovali ono što se dogovarali u odbrani, u napadu. Davali su nam jako naivne poene, mi to nismo uspeli da realizujemo u ovome i otišli smo sa deficitom od 6 razlike na poluvremenu. Ali dobro, kasnije smo uspeli da se konsolidujemo, da zatvorimo malo, da odigramo odbranu i vidjeti sami da na kraju smo uspeli i da pobedimo. Najvažnije je bilo to. Čestitam. Hvala.